Prošle uličice sam pripremila za snimanje. Tu je onaj... Već je... Tu je švariti za izlaza. Hajde kako vane. I još ladno, ali dobro. Ne mogu odrekati. Tu štepati. Tu je još jedan kuce. Drugače, vidite, ovo malo kače. Tu je malek. Eto da se pripremiti. Tamo je bio. Tu je soba. I tu soba. Ovo su paketi. Ups, oprosto što vidim. Ruku, tamo je ruka. Eto. Evo majke. Majka, pozdruži se. S kime? Ovdje. Ha? Aha. Pa ko je? Šta je ovo? Ti si. Nijako je na kamere. Tu. Sad budeš sa onaj Minecraft? Koji carsin game? Onaj. Carsin game? Da. Što? Ko u tebe? Zato što ne znam ga dobro igrati. A ja jednako nisam dobro sparat na Minecraft. To ne može tebi. To ne može, to ništa ne velja. Tu dođe sam slike. Gledam, jednako. A ne piš. Ja znam kako se piše to. Minecraft. Čekaj. Pa je onaj širski kad si igra on. Ti ima neke petorca. On kako priča. Da prepiše nešto ono. I on priča. I to baš ići se potem. Ne sad ću. Na taj, onaj ko u tebe samo. Carsin game. Onaj ko u tebe, da izađi iz kamere. A jebo. Ćao ljudi. Dobro bilo što stišao ovaj klip. Vidimo u sljedećem klipu. I pa!